I drugi automobil je potpuno smrskan. Samo nekoliko kilometara od mesta gde su juče teško povređene dve devojke iz Leskovca, sinoć oko 21 čas došlo do nove saobraćajne nezgode u kojoj je povređeno pet osoba. Na licu mesta bile su jezive scene. Džip u kom se nalazio bivši direktor Leskovačkog narodnog pozorišta i glumac prepolovljenja na pola, a i drugi automobil je potpuno smrskan, piše magazin Rešetka. On nije bio u automobilu sa porodicom, kako je to ranije saopšteno novinarima. Stanje je haotično u urgentnom centru. Jedna osoba je jako teško povređena. U džipu je bila cela porodica. Sve ćemo ih poslati za Niš nakon ukazivanja prve pomoći, kaže vidno uznemiren direktor zdravstvene ustanove Nebojša Dimitrijević.